Istraživanje terena u Donjoj Jablanici danas su nešto bolji. Kiša je prestala da pada, pa spasioci u punom kapacitetu nastavljaju potragu za žrtvama stravične poplave i klizišta u ovom mestu. Sabahudin Spahović iz Federalne uprave civilne zaštite rekao je da je mnogo toga što će spasioci pamtiti zauvek kada je o Donjoj Jablanici reč, ali akcija spasavanja deteta nedugo nakon katastrofe njemu se posebno urezala u pamćenje. Pravo je čudo da je dete preživelo ovu katastrofu jer su ga pronašli ispod ploče teške 2 tone. Ono što će čitav život ostati u mom sećanju, nešto što nikada neću moći izbaciti iz svoje glave, zasigurno je pronalazak malog deteta, živo ispod ploče koja je bila teška sigurno 2 tone. Zajedno sa meštanima i svima koji su tu bili prisutni, uspeli smo dete izvući živo i transportovati ga do prve medicinske ustanove. Jutro sam dobio podatke da je dete zdravo i da je osigurano sve što mu treba, dodao je Spahović. Prema rečima Spahovića,